Dobro, vi ste zauzeli gard, ali ja neću boksen s vama. Nema veze, mi smo uvek u taj gard. Dugo čekam da vidim vas dvojicu zajedno. Sa Marijanom se znam godinama, ali tebe stale nisam dao, izvini. Sve što sam čuo, čuo sam od Marijana, video tvoje slike. Gledao sam jedan snimak jedne borbe gde, dok sam otvorio, ti si završio. Tako da, ali ajde prvo Marijana da pitam. Gde nađe ovako divnog momka? On je našao nas, došao sam na trening. Tako da, eto, radimo punom parom, pravimo rezultate i nižu suštice. Saša, obično tvoji vršnjaci igraju fudbal, košarku i tako dalje. Ti si učenik ekonomske škole. Da. Pa kad ti je palo na pamet kickboks i boks? Da, opredelio sam se za ovaj sport, to je viteški sport. Evo, to sam dva cilja, jedan sport i drugi cilj. Sutra bi trebalo da dobro. Kad si počeo, Marijan kaže ti se njih krašao. Gde si krašao? Kako je krenula priča? Pa, šetao sam i čuo sam u sali kako treniraju. Ko se videlo mi se da probam. Kosti, gde si? Šta radiš? Ekonomska škola? Jesi malo čačkao neki sport drugi ili ne? Pa sve pomalo. Sve pomalo? Da. Si igrao futbol? Pa jesam. Ovako kao, mogu biti centar fora da igraš ili golman? Ne, ne. Ha? Samo kickboks ili golman. Jesi bio u Radničkom ili ovako si igrao? Pa igrao i mali futbol. Izbira. A, mali futbol. Dobro. A od drugih sportova nešto? Pa probao sam i košarku i ništa mi... Slučaj trećeg razreda, to smo pomenuli. Treba ti dosta vremena za treninge, za putovanja, za turnire. Imaš razumevanje tvojih u školi? Pa da, direktor i razredna najviše mi izlaze u susret. Direktor mi je baš puno sve opravdala, sad smo na pripremama bili 20 i nešto dana. Ali nije imao problema nikada. On, mogu da ti kažem, da se hvali, da se ponosi to. Dobro. Pirot u poslednje vreme je zastao kad su bokseri u pitanju. Marijan je poslednji naš šampion, sad si ti sledeći. Ja, Ognjen, imam još nekoliko dečaka. Sad kad sam dolazio, to će Marijan da objasni, kad sam dolazio ovde, palo mi je na pamet kickboks i boks ješte ima ono rad rukama, ali noge ne. Jer ti palo na pamet nekad u boksu da se zaneseš pa da kreneš? Nije. Da ga roknuš s nogom? Napraviš koncentraciju potpuno drugačije ili ne? To će Marijan bolje da objasni, pošto je bio u jednom i u drugom sportu. Tako. Jesi to čovjek namesti u glavi da... Tako je, ta koncentracija, to se stvari radi na treningu, da ne bi došlo do mešanja sportova. I ne može, ako je protivnik utreniran, skoncentrisan i tačno zna šta želi, ne može da dođe do te zamene. Da upotrebi nogu u boksu ili... Sad ću postaviti jedno pitanje koje možda bude teško. A to je, Marijan je tvoj trener u kickboksu. Peda je u boksu, ali mislim da i tu Marijan isto pomaže. E sad, ako bi jednog dana trebalo se odlučiš, neću da kažem za Marijana ili za Pedu, nego za boks ili kickboks. A, za kickboks. Kickboks. A gde se osjećaš jačim? Pa po svojim, u kickboksu. E, postoji neko ko može te dobije u kickboksu u Srbiji, u tvojoj kategoriji? Pa, u tvojom uzrastu. Pokazao sam da nema. Dobro, on... Prvenstvo državu K1 i dokazao je da niko nije mogo da ga dobije. On je junior. Tako. Je krenuo i za seniore? O to potom, to ćemo da vidimo. Ima u seniorski i boksir. Da se ipak sad čeka, tamo ima mnogo jače. Da, imaš. Ti još dve godine si junior. Pa da, ovo je sledeće, da. Treća godina je ekonomska. Treća. Da te pitam za školu ili ne? Neću. Ne. Ne. Dobro, sad je ovde ovo prvenstvo, gledat ćemo te. Jesi video ko su protivnici, ili ih znaš? Znam otprilike. Otprilike. Jesi ih vukao za uši ili... Sutra. Sutra ćeš. Dobro, Marijane. Imaćemo šampiona, ja se nadam. Ne, nećemo da podcenjujemo druge, ali... Ne podcenjujemo nikog tako, ali znamo koliko smo radili, koliko želimo, koliko smo se trudili, tako da dajemo sve u ringu i srce i sve što smo radili i nadam se da će to da rezultira zlatom medaljom. Ti znaš od kada sam ja u boksu, oko boksa, da. Mnogo godina, da ne nabrajem od
Zorana Živkovića, olimpijskog kandidata, pa naovamo. Nekako su bokseri imali drugačije ponašanje, drugačiju facu. Kad bih sreo Sašu Nikolića u gradu, ne bi im palo na pamet da je bokser. Šta je karakteristično kod njega, osim tih nemilosrdnih udaraca kojima završava borbe? Pa on je... Saša, te gledam malo ovako. Ličnost van ringa, totalno fin, kulturen, dečko, a u ringu zna da bude pravi gorobak. Zna da se razgoropadi i da... ne bih poželao da sam u suprotnom uglu. Ne, ovo je bolje. Mi imamo, ja sam pored Uroša Mijalkovića počeo u poslednje vreme da pominjem i tebe. Dakle, za sport je veoma bitno da čovjek bude ovako skroman, vredan, radan, da ne poleti rano, da bude svestan, da može da napreduje, da još može da napreduje. Pa da, uvijek može sve. Tako. Jesi upoznao Uroš? Nisam, lično. Nije loše da nekad malo pričate, Vuki je divan dečko, dobar kao ti. Gleda školu, završio fakultet, to je jako bitno u njegovoj karijeri, ti si mlad. Marjane, šta recimo, kickboks, kakvi su planovi, neka takmičenja, prvenstva van? Saša, da kažem, još uvijek na početku karijere i mi gradimo taj put, ne samo sad osvojili, želimo da budemo veliki šampion, ne samo u našoj zemlji, nego tako da bude je, da. I na međunarodnoj sceni dominantan i da bude šampion. To su naši neki ciljevi, ali grabimo korak po korak. Prvenstvo države u K1, osvojili. Tako, da ne žurimo, da ne preskačemo. Pa idemo na low kick, da obezbedimo prvo mesto u reprezentaciju što se tiče tih boksa i boksu, hvala Bogu. Pa do kraja godine se nadamo da izađemo neko veliko međunarodno utakmičenje. Nisam ga slučajno malo prepitao kickboks ili boks, jer u kickboksu je ti nožni udarci su jako značajni. Tako je, kickboks je, da kažem, teži i tvrđi sport, što bi mi nazvali u žargonu. Jer sa više strana dolazi opasnost. Zbog nožnih udaraca. Ali po meni, nekako ta dva sporta idu zajedno, vrlo su srodni i ne može, da se baviš uspešno kickboksom, ne može da ne znaš boks, jer ruke su matica i osnova, tako da bi bio dakle, uspešno. Dakle, kickbokser može i ne mora da bude bokser, a ne. Bokser može da bude kickbokser, jer ima, savladao je, gledam ja, MMA gledam stalno, gledam sve te mečeve, tako kažem, da sam ranije, potpuno tog... U nekom tom početku kickboksa radili su više karatisti kickbokse i bili su dobri nogama, na rukama nisu bili dobri, tu se dešavali mnogo pehova. Sada i u kickboksu je već to dovedeno do savršenstva, da svi rade dobro i ručnu tehniku i nožnu tehniku. I samo tako kao univerzalan borac možeš da uspeš u sportu. Ajde dok Saša ja pričamo, dovedi sina da pokažemo. Saša, kad jednog dana ćeš morati da bit će natrpani termini i morat ćeš da presečeš, pomenuo si kickboks, a šta ako ti u boksu krene? Pa, nećeš da žuriš? Pa neću da žurim, da, ali probat ću što više izguram kickboks, K1 disciplinu, gde se koriste kolena, to je omiljena disciplina. Dobro, reci mi, neke tvoje, svaki sportista dobar ima neke ciljeve, gde želi da se popne, gde je tvoj Mont Blanc? Pa da budemo prvaci sveta. Prvac sveta? Pa da. Bravo majstor, bit će mi čast da sam razgovarao sa budućim prvakom sveta.